riješi sve, sve svoje muke, karte na stol, jer ponuda je viša, tebi dragi kažem, kolika šiša. Neće meni nitko doći glave, iza mene stoje dani ponosa i slave. U mom salonu ne bi menjal ništa, ako ćeš nekaj novo, kolika šiša. Umjetnička duša mom je srcu bliža, točno to bih htjela, korte šiša. Lova mi nikad važna bila nije, priča diva kak su ženske lepe bile prije. Sam kad bi muzika bila malo tiša, kaj ste ono rekli, korte šiša. Želim da svijet bude mjesto puno bolje, teško, treba samo dobre volje. Ko se će neko tako mi ljepote, pjevaće note. Ništa drugo mene ne zanima, jepa žena hlada piva i miris benzina. Sa sela u grad, to je bio prevrat, kad bi ono rekao, idemo delat. Dobar dan. Dobar dan. Jel znate napraviti irsku frizuru? Kako to mislite irsku? A irsku, jele, dođite vi samo sjesti pa ćemo sve srediti. A možda nešto iz naše standardne ponude? Mušterije su obično prezadovoljne našim prijedlozima. Treba mi baš irska. Našla sam tamo posao. A jela, čime se bavite? Završila sam medicinu. Pa bravo, svijet je tržište bolesnih ljudi. Htjela sam ja nagovoriti svoje kćeri uz malo sreće. Riješila bi se barem jedne. Ali prvo ću konobariti u jednom pubu. A, super. Ako neko me pozli od pića, možete mu dati prvu pomoć odmah. Evo, pronašli smo za vas dvije varijante. Jedna tradicionalno irski zelena, a druga tradicionalno irski narančasta. Evo, mislim, meni je draže ovo, jer onda imate sve tri. Znači, samo s blajhamom po sredini i onda dobijete kao irsku zastavu. A ne znam, jeste vi sigurni da se to tamo tako nosi? Da. Da. Ma idemo mi na osnove. Kakvi su Irci? Pijani? Raspijevani. Ne, nego riđi i rudlavi. Znate što, stavimo bordo preljev i stavimo vam minival. Prije nego što krenete u Irsku, samo nacrtajte flekice po obrazima. A mogu si ja to slika da pitam prijateljice što one misle? One su otišle prošli tjedan. O, pa bit će puno hrvatskih konobarica u Irskoj. Moći ćemo lakše naručivati u restoranima ako i kad odemo tamo. Zašto ne bi? Pa svi idu. Ne kužim, zake bi poticali ljude da idu u Irsku? Zato da se ljudi dođu šišat kod nas prije puta. To je samo jedan put. Kaj bi pogrebnici trebali reći, njima je tak cijeli život. I koliko mu to dugo trajalo? Dokle god bude zainteresiranih. Sve manje i manje. Na kraju ne budete imali kog šišat. Je, pa onda bomo išli u zasluženu mirovinu, kaj? Pa nije prirodno cijeli život radit. Ovo će ti bit super. Meni. Mm-hmm. Oj, majčak! Žesence, šta ima? Uj, što se fino obukla. Treba mi gajba pojve. Šta? Pojva! Piva? Jis, neka dobra crna ajurska pojva. Što tako čudno govoriš? Mama hoće da pričamo kaj pravi ajurci. Sence, ja tebe ništa ne kontam, ali ja nemam tu irsku crnu pivu. Mislim, imam normalnu i malinovca, pa pomiješaš to dvoje i eto ti crna. Šajt! Oj, daj što daješ. Daj što daš. Evo, ide. Koji pojva? Oj, malinovac. Oj. Malinovac. Postanite Irci! Nek vas Irska dočeka spremne! Posebna ponuda! Najjeftinija grupna šišanja u našem gradu. Izvolite, poiršite se u našem salonu. Joža, kaj to delaš? A evo, imamo posebnu ponudu u našem salonu. Unisex, o božica, kaj to? A, nudimo irske frizure za emigrante. Evo, tu vam sve piše. O bože, o božice. Postanite Irci! Kaj to?
a to mi je ovaj letak za posebne irske frizure, ako idete tam, ne, kakvi emigranti i to. Hvala. Prosim. Postanite Irci! Postanite Irci! Moramo hitno smisliti kak da rješimo taj problem emigracije. Da čujem. Kaj ste zinuli? Hoću prijedloge. Pa znam, šefe, ali niste nam postavili najjednostavniji zadatak. To nije zadatak, to je borba za opstanak. A dobro, šefe, da smo im ovdje pružili bolji tretman, oni možda ne bi ni otišli kod Božice. Hvala. Za to je prekasno. Baba Luda je razvila planski cijeli niz usluga. Dok je mi dostignemo, pa polbu naših mušterija već živjela u Irskoj. Da, možda da Irsku prikažemo u lošem svjetlu. Kako to misliš? Pa da kažemo da je u Irskoj grozno, a da je ovdje kod nas sve puno bolje. Pa ko bu nam veroval? Kome je ovdje grozno, taj ne pomišlja da bi mu negdje drugdje bilo gore. Ajmo to gledat s pozitivne strane. Ajmo im pokazat zaka je ovdje dobro. Kak, cici? Pa mi se trebamo zapitati, zakaj ljudi odlaze? Zakaj ljudi odlaze? No, ovo ne bude nigdje. Odlaze trbuhom za kruhom. Tako je, šefe. Tako je. Gladni su. Mi njima trebamo probuditi osjećaj koji je jači od gladi. Kaj je jači od gladi? Seks. Nostalgija. Sanje, donaj si jednu jarsku pojvu. Oj, Lili, već stajže, črna kaj čujmur. Dobar dan, Majrica. Pa kaj se tu slavi? Dajem svajtog Patrika. A to ni danas. Kod najs je svajti Patrik svajki dan. Slanče? Kaj? Slanče, uzdravlje na ajerskom. A ja vam baš ne razumem taj ajerski. Dajte, cure, normalno govorite. Ne, ali totalno je lako. Samo dodate oj, oj, r. I to vam je to. Probajte. Došla sam na frajzuru. Sjednite 5 minuta pa ćemo vas rajdit. Postanite veći Irci od samih Iraca. S novom frizurom unisex obožica. Nema Irca do Zagorca. Nema Irca do Međimurca. Rodi šeće, da bregi su spali, a mesec još zajdi nište. Utihol se motor, raskliman u lesu, i pinkles na pleća se. Stara je mati išla za menom, ne mogu zemlju gledat. Ni mogla znati kaj zbiram u duši i zaka od včera ni sreke. Kak je to lepa pesma, ma nigdje nema tak lepih pesama kao kod nas u Zagorju. Cure drage, samo jedno mjesto na svetu se zove dom. Marica, fokusirajte se na frizuru. Eto, vidite, kad govorite na našem, sve vas lepo razme. Meni je naš puno, puno, puno lepši od tog irskoga. A kaj je njoj? Ne sviđa joj se naša glazba. Oj, oj, kojbute, svoj ste na rajdu! Tiho, sad dolazi najbolji. Kada smo vre prešli kraj najdalje hiže, vu suzah najem put sem bi. Marica, sad je dost. Mama, ne mrem ovak radit. To stara mi mati s rukami. Šta to radiš?
sprečavam egzodus koji si ti izazvala. Ma, nemoj, sad ću biti kriva i za porast nezaposlenosti. Samo si na korak do ratnog profiterstva. Idemo, još jedan put. Prestanite smjesta s tom lakrdijom! Tebi su domaće pjesme lakrdija. Finu poruku šalješ mladima. Eto, vidite kod koga ste se htjeli šišati. Kod jedne obične cenzorice i mrziteljice svega kaj je domaće. Ne slušajte ovog provokatora, on ima povijest mentalnih bolesti. Ko mi to govori? Pa pogledajte u kaj je zeta oblekla. Pa kaj onda ljudi sami žele otići, ja im samo pokušavam taj prelazak učiniti ugodnijim. I isplativijim, za tebe naravno. A ti kao radiš besplatno? Ne. Al uvijek imam na pameti ono kaj su me navčili naši stari. Zagrebačka britva na zagrebačkom licu. Zagrebački češalj u zagrebačkoj kosi. Zagrebačko srce u zagrebačkoj pjesmi. Ilek o žeži! Da smo preprešli kraj najzadnje hiže, u suzah na jedan put sem bil. Kak ne bi to vidla stara mi mati, z rukama zmice sem skril. A vas dvije, kupite se van iz salona da vas stara mati ne dovati, inače se ne bute vrnula nazaj. Ajde! Kaj to znači, mama? Da sam ja irski učila za badav. I sad ne znam kaj da delam. Ako budem ljude zvao na irsku frizuru, ljudi će me umlatiti. A ako ih ne budem zvao, onda će me Božica. Ti si u totalnoj migracijskoj krizi. Sva sreća pa moja birtija pruža politički azil za sve. O, Marice, naši bregi. Sve bu dobro, sve bu dobro, Sanjice moja. Sanjice, šta je bilo? On veli da mu se vrnul nazaj, a zna se da ne bu. Marce, što je njoj? Pa, zdrmalo nas je ovo s irskom. Kako? Još jutro si pričala irski i naručivala irsku pivu, a i obučena si ko irkinja, šta? Ne. Nema, Sanjica, daj se primiri, ljudi nas gledaj. Pustite, Marice, ako se hoće presvući, nek se presvuče, jel? Daj ti nama rađe nekaj za popit, da mi presećemo. Šta, dvije pive, a? Neću pive, hoću zagrebački gembač. Dobro, dobro. U, kume, imao si pravo. Ova iseljenička situacija uzela maha. Kaj to ima u Irskoj čega tu nema? Bolja plaća? Da. Ali u eurima. A znamo kakvi su euri. Lako dođu, a još brže odu. Lako se dođe do posla? Da. Ali skuplji je benzin, teško se dolazi do nekretnina. A tek vrijeme, samo kiša i magla, znam ja. Izvrsni pubovi. Kad popijete dve pivice, potpuno vam je svejedno jeste tu kod Mateka ili u Dublinu. Zato dođite u salon Žigmund na domaću frizuru. Tako je! Bravo! Kaj bomo mi sa svom ovom crvenom bojom? Obični populistički manipulator. E, mama, da otkažem one viklere. Mislim, nema šanse da nam toliko ljudi traži minival. Niš nemoj otkazivat. Još nam Irska ni propala dok mi živimo. Ali, mama, pa vidiš da je Žigmund sve preobratio. Nema toga. U svakom od nas čuči Irac koji čeka da se probudi. Zovi muža i sestru. Ovo zahtjeva ujedinjanje obitelji. Ma daj, to se nikad nije dogodilo. Zato što nisu bile ugrožene temeljne obiteljske vrijednosti. Irska nam je postala obiteljska vrijednost. Ne Irska, nego zarada. E, Jura, Božica je, nađi medu i hitno ovamo. Bok! Sanja, Joža, idemo! Kam? Kam? U lov na mušterije! Ake, nije to malo previsoka cijena koju plaćamo za par pišljivih mušterija? Joža, pomozi mi da je odnesem u salon. A mene sve to isto zdeprimiralo. A jeli? A kaj to točno? Pa to. Mladi odlaze, mi ostajemo. Moram nositi ovaj kostim. Kao to sve vodi? U Irsku. Da, Lili, opusti malo, vidiš da joj je teško. Ti se ne miješaj, ovo je obiteljska stvar. Mami nije dobro. Kajo je? Kajo je. Sama od sebe nazvala Juru i Medu.
Vidiš ti kaj nam rade ti gastarbajteri? Ja, vidim. Strašno nešto. Ivek, mušterije čekaju. Šefe, možda ga trebate pustiti da gudi u pozadini. Da ljude ne popusti domoljubni naboj. Ma kaj ti pričaš, cici? Povu su sad ljudi s čvrstim stavom. Jel tak, narode? Koji su bregi najlepši? Zagorski! Gdje se treba šišat? Kod Žigmunda! Se vedla. Njoj se fakat neke vtrnulo. Pa kaj misli da bo s tim postigla? Čekajte, stanite, kam ćete? Pa nismo vam ni naplatili. Cici! Pa gospođo, pa tek sam počela! O, vidim da smo živnuli, Marice, a? Napokon malo veselja. Je, drago mi je što ova depresija s Irskom brzo prošla i što opet možete s veseljem slušati irsku glazbu. A zakaj da budem tužna kad ne poznam nikog od tih kaj odlaze? Znači sve u redu dok vam ne odlazi niko blizak. A tak je to u životu. Skužiš koliko ti neko znači tek onda kad ga zgubiš. Idemo, samo za stopo! Da! Ej. Jutro odiše čak da bek šepe dosta ove nostalgije. Mi trebamo nešto žešće. Cici bez predaje. U boj! U boj! Za zavod svoj! U boj! Sanjice, prosti, trebalo bi me šišat. Tebe? Pa da, šta se čudiš, i meni raste kosa. A ne, nego se nisam nikad zapitala ko te šiša. Pa evo, možeš ti ako hoćeš. U boj! Hoćeš sad? Ja. Hajde, idemo. Hajde. Boj, za salon svoj! Kak ćemo? Pa ja bi ovo što je sad popularno, po irski. Ne, mate, to šišamo samo ove koji... Nećeš valjda. Čuj, ja sam se vazda trudio da uslužim ljude. Da im bude ugodno i lijepo, da se kod mene osjećaju ko doma. A sad su ti isti ljudi našli neki drugi dom. Pa rekao, kad neće brdo Mohamedu, mora matek u Irsku. A Birtija? Znaš koliko ima Birtija u Irskoj, valjda ću naći jednu za sebe. A mi? Kako to mi? Pa mislim, gdje ćemo mi ići u Birtiju? Ma to. Doće neki novi matek. Pićeš kod njega. Sanjce, nemoj biti tužna, navičeš se. Znam, ali nekak mi je to sve tak naglo došlo. Je, istina. Možda smo si mogli reći neke stvari. Možda sam se mogao doći više šišat kod tebe i to. Možda smo mogli koji put otići u kinu. A sad je prekasno za sve. Pa tako i za kino. Nije nikad kasno. Za kino? Kad putuješ? Pa kad se spakiram i to, večeras sigurno ne. Zapravo, uopće ne znam šta ću večeras. Idemo u kino. Pa sad kad kažeš, može, nađemo se na trgu, a? Može. Važi. Matek, a? Nisi nešto zaboravio? Ja, izvini. A ne to, svoju irsku frizuru. Ja. Vid mene smotano ko sarma, jeli? Biće zbog puta i to. Hajde. Ured me. Kad si to odlučila? Danas.
Kaj ti ne bu sve ovo falilo? Čuj, čak će mi i gosti ostati isti. A ne svi. Dobro, kume, nisam još otišao. Evo, piva na kuću, može? Neću. Nećeš pivu? Neću pit sam. Evo, popću ja jednu rundu s tobom, aj. A ne mre. Šta sad ne moraš? Stalno bi mislio da mi je zadnja runda s tobom i onda... Ajde, popćemo više, pa nećemo znat koja je bila zadnja, valjala. Valjala. Ajde, živio. Živio. Slavica! Da sve je to kriva ona baba luda. Ona je donijela tu ideju o Irskoj u kvart. Šefe, moramo sad pričati o Božici? A o čem bi trebali razgovarati? Pa i o našem jadnom Mateku. A žal mi ga je. Al ako on misli da bi mu tam bolje, nek ide. Znači, nećemo ni probat pomoć. Kaj mi možemo napraviti? Mi smo sam frizeri. A šefe, nismo mi samo frizeri. Mi smo i Matekovi prijatelji. Ako mu mi, Matekovi prijatelji, ne mremo pomoći, onda mu stvarno niko ne mre pomoći. Ali on misli da mu ne treba pomoć. E da, to je onda isto kao kod ovih, kaj su na drogi. Pa da, pa to je to. Mateku bumo pomogli kao da je ovisnik. Kako se liječe ovisnici? Z elektrošokovima. Ma, vidi ga, ma. Intervencijom. Kume, ajmo lagano, moram se spremiti tu. Ne, ne. Ne idemo još. Popit ćemo još jedno, a? Ono što se kaže, putno. Ma ne putujem još, idem na spoj sa Sanjicom u 9 tu na trgu. Imaš spoj? Aha, idemo u kino. Baš sad kad odlaziš. Bolje ikad nego nikad. I onda ćeš je ostaviti, a? Pa naravno da neću. Povićeš ju sasvom. Povojem, ne. Pa šta ćeš? Čekaj, ti njoj rekao da ti ideš u Irsku samo zato da bi ona pristala ići s tobom u kino. Znaš kako se kaže, u ljubavi i ratu je sve dopušteno. Znači, ne ideš u Irsku? Jok, jedva sam se ovdje uklopio, šta ti radi? Joža, što me gledaš tako, kume? Onaj moj kume, vidi ga! Pa što nisi sretan što ne ide, be? Evo, ide runda! Pa nije, tri, dovolj, četiri. Sanja, radno vrijeme još nije završilo. A idem se doma presvuću nešto normalnije. Zašto? Pa ovo ti baš dobro stoji. Matek me pozvao van. U Irsku? Ne, nisi ti te sreće. U kino, prije neka je ode. A čuj, jel bi ti mogla razgovarati s njim da možda ipak ostane? Kaj tebi stalo do Mateka? Ma ne, neko ide di oče, čuj, ali nije nam dobro vrijeme. Moglo bi nam upropasti cijelu kampanju. Kužiš, ljudi vole odlaziti u tu njegovu birtiju i ako ode, mogli bi širiti loš glas o Irskoj. Pravit ću se da ovo nisam čula i život će i dalje biti lijep. A kimo sad fali? Ja sam znala da sreća kratko traje, ali ovo je prevelika kazna. Kaj radiš u mom salonu? Sloboda kretanja je još uvijek zagarantirana. Osim ako za ulaz u tvoj salon ne treba irska putovnica. Naška! Nismo se došli svađati. Nego? Zbog jadnog Mateka. Treba nam tvoja pomoć. A ne mrem ja ovo više. Kaj ne mreš, ljubavi? A ne mrem nositi ovaj kostim dok mi najbolji friend i kum odlazi u zemlju iz koje je to došlo. Je, pa onda ga nemoj nositi. Kaj? Gle, ljubavi, ak ti se ne sviđa, nemoj ga nositi. I to je to. Nema rasprave, deranja, svađanja. Ne moram spavati tamo u frizeraju na kauču. Gle, meni je isto žao kaj Matek odlazi. Stvarno? Pa svima je, i mami, i Marici. Htjeli smo ga vidjeti još jednom, ali niko ne zna gdje je. Jel ti možda znaš? Ne znam. Mislim, pa kako bi ja znao? Da. Sanjica se trebala naći s njim, ali neće reći ni gdje, ni kad. Jel tebi možda neka je rekao? Zaka me to pitaš? Pa... Mama i Žigmund su smislili jedan lijepi plan kako da ga zadržimo. Bar mi još neko vrijeme. On ti zapravo... A kakav plan? Ja ću ti reći kad mi kažeš gdje je.
Ne bo mu rekla da si ti rekao, pa znam da nije fora izigrat kuma, ej. Nije fora izigrat kuma, da. Voli... Ne voli. Ej, Matek! Džesance! Šta ima? A ništa. Kaj ćemo gledat? Jednom. Krenemo sad u kino. Ne, ne. Film se zove Jednom. Once. Ljubavna priča emigranata u Irskoj. To je neki tužni. Hoću se raznježit. Nadam se. Mislim da malo vidimo gdje ja tu idem i tu. Nos. A kaj će ti ta salata? To sam ti nabrao buket četvorolisne djeteline. To je običaj tamo, znaš. O, kak slatko. Je, je. Dobro, neke nemaju četiri lista, lako otpadnu i tu. Što je ovo? Krug ljubavi. Došli smo ti pokazati da si okružen ljudima koji te vole. Moraš to osvijestiti. Dobro, znam ja to. Pa zakaj onda ideš? Pusti sad to, cici. Nama se žuri, idemo u kino, znaš. Mislimo da si zapeo u rutini svakodnevice i zaboravio osjećati ljubav. Mi smo te došli na to podsjetiti. Dobro, ajde, ali na brzinu. Ja te volim jer se u tvojoj birtiji uvijek osjećam kao kod kuće. Ja toliko vremena provodim u tvojoj birtiji da mi je to skoro i postalo kao kod kuće. Ne? Zato te volim. A ja te volim... Reč, komi. Ti ga voliš zato kaj ga ja volim. Ajmo dalje. Gospodinjek! Matik, ja te volim jer kad mi natočiš škropec, uvijek mi deneš malo više vinčeka, a manje vode. A ja te volim zato kaj kod tebe uvijek mogu čekati dok ne dojdem na red kod Božice. A ja te volim zato kaj te moje mušterije vole. Ja te volim zato kaj nisi Božica. Ja te volim zato kaj uvijek znam di mi je muž. A ja te volim zato kaj mi na kraju uvijek veliš istinu. Aj da mi ne veliš, isto bi te volio. Kume. Sanjice. A ja te volim jer... Joj, ne znam, nisam se spremila na ovo, ja sam samo mislila da idemo u kino. Dobro, Sanjice, dobro, ti ćeš to meni poslije, kad se sjetiš. Mi sažurimo, idemo, ajde. Idemo svi. Ne, ne idemo svi. Idemo Sanjica i ja sami. Evo vidiš, evo i sami. Pa ti možda zato i odlaziš. A mi smo ti došli pokazati da nismo sami. Nitko od nas nije sam. Bravo, Sanjice! Dobro je, ljudi, dobro je! Volim i ja vas i zato ne idem. Ne idem u Irsku! Ljudi, čekaj! Ajmo svi proslaviti! Ne idemo proslaviti! Sanjica, ja idemo u kino! A Matek, stvarno ne ideš u Irsku? Najstvarnije. Joj, pa onda možemo u kino svaki dan! Ja šta da možemo? Pa ajmo da s njima proslaviti, a u kino ćemo jednom, ha? Ja. Jednom. Matek, ajde! Prvi! Gdje mi je ključ, kada sam džepo ostavio? Kume!